Dobar dan, želim svima. Dobar dan i vama u studiju. Hvala vam puno što ste danas došli. Hvala vama što pratite K1 televiziju. Želim da se ovom prilikom pre svega zahvalim produkciji K1 televizije što su mi dozvolili da prošlog vikenda nemamo emisiju, jer mislim da je bilo potrebno da ćutimo. Ne znam šta ste vi radili u protekle dve nedelje, ali ja sam provela protekle dve nedelje uglavnom ćuteći i razmišljajući. Vidim da je vrlo malo ljudi tako provelo ove dane. Više smo tražili krivce, više smo se bavili drugima nego sobom. E, danas želimo da se bavimo sobom, danas se bavimo našom decom na, nadam se, jedan ispravniji i bolji način od onoga kako smo se bavili. Svi oni koji dolaze duže vreme u publiku ovde znaju da sam ja imala puno emisija na temu nasilja nad decom, vršnjačkog nasilja, nasilja nad profesorima, nasilja generalno. I kada se desi da nasilje eskalira, onda svi tražimo i upiremo prste u one preko puta sebe. Niko se ne zapita gde je njegova greška. Danas želim da pričamo o tome gde smo pogrešili, kako smo grešili, koliko dugo grešimo i kako da popravimo svoju grešku. Taj naš balkanski fatalistički mentalitet gde je sve već propalo, želim da izađemo iz tog mindseta. Mislim da nije sve propalo, da ima puno mesta za to da delujemo i da popravljamo stvari, ali moramo da pričamo o tome i moramo da radimo, ne samo da pričamo. Današnja tema će se zvati evo ovako: kako prepoznati promene ponašanja kod dece i kada je vreme za alarm. Ja ću da uvedem sve svoje sagovornike, jer mislim da je potrebno da su svi tu. Moja prva današnja sagovornica je Suzana Adžić, psihijatar. Suzana, izvolite. Prvo ovde kod mene. Hvala vam puno što ste danas došli. Na čemu? Hvala vama na pozivu. Verujem da je puno pričano u ovih proteklih dve nedelje. I puno gluposti je ispričano, moram to da kažem. To je nekako najbolnije od svega, što smo se naslušali ogromne količine gluposti sam čula i videla i samo sam isključila televizor, nisam htela više da se trujem. Kako ste vi proveli protekle dve nedelje? Apsolutno isto kao i vi. Da. Kao i vi. Naravno, eto, mi smo sada, da bi što bi ja rekla, prva linija odbrane, gde smo sad mi svi aktivni kao stručnjaci, psihijatri, psiholozi, da koliko toliko opet uspemo da pomognemo svim ovim ljudima. Izvolite, molim vas, sedite na prvu stolicu. Drugi sagovornik je čovjek koji se bavi decom. Nažalost, i svog sobstvenog bola ima čovjek razlog za to. Igor Jurić, jedan veliki aplauz za njega. Hvala ti puno, Igore. Slobodno. Hvala ti što si došao danas. Kažu da je oproštaj najteži za onoga ko prašta. Ne zato što je to neka katarza, nego zato što je kompenzacija u stvari na tebi. Jesi ti to doživeo tako? Da, da, ja mnogo razmišljam o oproštaju. Oproštaj je vrlo važan za nastavak svog života. I oproštaj, pogotovo u slučajevima kakvi su, evo ovi, koji smo doživjeli u prethodnih nekoliko dana, pa i u mom slučaju, je vrlo važan, ali je zaista potrebno jako mnogo hrabrosti da oprostiš. Ja razmišljam mnogo o tome, razmišljam o tom oproštaju i znam da me veliki broj građana naše zemlje neće razumeti, čak ni veliki broj članova moje porodice, ali kada budem bio dovoljno hrabar, dovoljno jak i dovoljno dobar čovjek, mislim da ću moći oprostiti. Mislim da je to važno upravo da i to bude za kraj nekako života, da svoju priču svedeš na jedan najbolji mogući način. Hvala ti puno. Izvoli, sedi, molim te. I moj treći današnji sagovornik je Dejan Milutinović. Deki je bio već nekoliko puta ovde i pričali smo upravo o nasilju na socijalnim mrežama, nasilju među vršnjacima. Hvala ti puno što si došao. Hvala ti. Ti si ovde kao neko ko se bavi bezbednosti na socijalnim mrežama, bezbednosti dece, tako da si vrlo upućen u ono čemu ćemo pričati. Da, pa bavimo se inače i decom uopšte i socijalizaciji i uopšte kako deca dođu do onoga da, kažem, da postanu ili problem društva ili, hajde da kažem, za policiju. Da. Sedi, deki, molim te. Hvala ti puno. Ne znam za vas troje, ali ja sam se osjećala i dalje se osjećam strašno nemoćno. Mislim da je to najgore osjećanje koje čovjek može da ima, naročito kad je roditelj. Osjećala sam se bedno, zato što način na koji su mediji izveštavali o svemu ovome što se dogodilo je
više nego tragičan, više nego onako, kako bih rekla, banalan. Utrkivali su se oko toga ko će grozniju sliku da postuje, ko će da sta... Mislim, onako, ja sam svojim producentima, kada smo pričali o tome da li da radim emisiju prošlog vikenda, rekla, ajde da to ne radimo, ja bih, što se mene tiče, da sam neka vlast, ove sekunde zabranila uopšte medijsko izveštavanje o ovome. Samo zvanično saopštenje Ministarstva policije, eventualno zdravlja i tako dalje. Ali bez toga ovaj plako, ovaj pado u raku, ova grlila, sanduk, budi bok s nama. Bravo. Mislim da je to bio jedini način da se dostojanstveno ovo reši, jer ta nekrofilska medijska pažnja je bila jeziva. Kako ste se vi osjećali ovih proteklih, evo, skoro dve nedelje? Goci, moram da vam priznam da činjenica prvog dana kada sam ja konkretno to saznala, odreagovala sam kao majka pre svega, jer sam se onda uplašila za svoje dete i pomislila šta da se, ne daj Bože, to desilo. Ono što mi se nije svidelo jeste da smo imali niz informacija koje kakvih i na društvenim mrežama i putem medija, gde u jednom momentu smo bili, da kažem, u kolektivnom ludilu jer nismo znali šta je od svega toga istina, pa su se vrlo često i menjali informacije ili izvinjavali se na kraju krajeva za pogrešne informacije u momentu koje su davali. Ono što je zapravo bilo tri dana žalosti, smo nekako trebali svi da ispoštujemo i da to bude tri dana ćutanja. Apsolutno ne iznošenja nikakvih informacija, a onda nakon toga kada pričamo o tome da ne pričamo o posledicama, nego o uzroku. Jer smo mi skloni u svim sferama, u bilo kojoj situaciji da pričamo, smo skloni. Ti si kriv, nisam ja. Tvoje dete je krivo, moje nije sigurno, moje je anđeo. To je ono što je generalno, čini mi se, jedna osobina svih današnjih roditelja. Da ne prihvatamo odgovornost, ličnu odgovornost. Ni svoju, da. Pa uvijek je lakše kad je neko drugi kriv. Apsolutno. Onda sečemo grane, a treba u korenu se odseći neke stvari. Igore, ti si imao iskustvo sa medijima lično, verovatno jezivo, a onda si i verovatno iz tog poriva da nekome pomogneš, da ukažeš prstom na problem, počeo glasno i javno da govoriš o svemu. Ja ti zahvaljujem u ime svih roditelja, u ime svih ljudi koji razumeju ono što radiš, ali ima puno onih koji te ne razumeju i njima se ne obraćamo danas. Jer oni će uvijek tražiti krivca u nekom drugom, nikad neće tražiti krivca u sebi, u svojoj sopstvenoj agresiji i nikada neće priznati svoj doprinos svemu onome što se danas, nažalost, u društvu dešava. Kako si se ti osjećao protekle dve nedelje? Pa osjećao sam se tako da sam u nekoliko navrata, s obzirom da na temu, jel da, često sam pozivan gost u razno razne emisije, i onda kada dođeš na jednu televiziju i gostuješ i onda posle tebe ili pre tebe, apsolutno nebitno, dođu neki ljudi koji upravo ono što si rekla malo pre pričaju zaista gluposti. Ne mogu čak na to ni da svedem da je glupost, nego strahote, ja ću to tako nazvati. I sve senzacionalizam. Apsolutno. I onda je zaista razmišljaš da li ima smisla, da li ima smisla i da li je bolje. Mislim da je važno, s obzirom da se bavimo važnom tematikom, idemo tematski, znači temeljno to radimo, istraživanja radimo. Imam jako dobar tim, dakle, moja organizacija nisam ja. Ja uvek govorim da sam ja najmanje kompetentan u mojoj organizaciji. Sve ovo što ja danas govorim, to su ljudi iza mene sa kojima se konsultujemo, gde se ja edukujem, gde radim na sebi i upravo više nisam dovoljno ni hrabar da iznosim neke činjenice i stvari sam. A onda dođu ljudi koji se apsolutno proizvoljno tu pojave, apsolutno iznoseći neke budalaštine i onda zaista razmišljaš pa da li ima smisla. U tom moru nekih informacija, u tom moru gluposti, čini mi se kad i ti ili neko drugi ko je zaista kompetentan i stručan iznese neku pravu stvar, činjenicu i važnu i bitnu stvar za nastavak života svih nas, onda zaista misliš da nema smisla. To jeste jedna nemoć. I ja mogu samo da kažem da vezano za to medijsko izveštavanje, koliko je to bolno za porodice žrtava. Evo ti to najbolje možeš, da, ali niko to ne sluša. To je neverovatno. Ja mogu samo da kažem jednu stvar. Pričali smo na uvodu i na početku same ove emisije o praštanju. Ja sam, koliko je to bilo ružno, koliko bolno za sve nas, ja uvek govorim da bi, kada govorimo o praštanju, preću oprostiti ubici svog deteta, nego ljudima koji su pisali tako ružne i grozne stvari da su te
ne ubili samo tvoje dete, ne samo tebe, nego si ti mogao ostati bez cele porodice. Ljudi koji to pišu apsolutno ne shvataju koje su razmere i posljedice tih stvari koje oni rade. I to je u stvari jedna opomena i to je jedno pitanje za sve nas kad ćemo se opametiti. Čini mi se nikad. Ja sam, kada sam čula vest, bila sam na treningu, na primjer. I ja inače nemam portale uopšte na telefonu i ne pratim domaće medije zato što mislim da je to zdravije za mene i za moju porodicu, jer se nekako identifikujem stalno i stalno imam tu projekciju. Ja sećam se kada je desilo se tamo na Zvezdari da je bračni par iz nekog hotela skočio sve zajedno s detetom, ja sam mislila da ću da se raspadne. Ja sam bila u stanju da odem da usvojim dete. Meni muž rekao, čekaj bre, stani polako. Nemoj toliko da to prihvataš k srcu. Ja se nekako stalno... Mislim, i onda nemam portale. I onda su nam to i pročitali. Ja sam tek sledećeg dana odreagovala ujutru. Nekako sam sačekala da taj gnev prvi prođe. Većina nije sačekala da prođe taj prvi gnev i šok. I onda sam rekla jednu stvar. Prvo da, naravno, duboko saučešće izjavljujem porodicama, to je, mislim, najvažnije, jer je njima najgore i niko ne razmišlja o njima. A onda sam rekla svima vama koji ste već počeli da krivite sistem i sve druge oko sebe, setite se samo jedne stvari, mi smo sistem. Mi smo sistem. Mi pravimo i krojimo ovaj sistem. Bez nas ovaj sistem ne postoji. I rekla sam još jednu stvar i, nažalost, bila sam u pravu, da mislim da je ovo samo, da se bojim da je ovo samo početak i neka me Bogu pomoći. Sutradan ujutru je već osvanula vest, probudila me, jel, ćerka mi je rekla, mama, ne možeš da veruješ šta se desilo. Zato što je to nekako, evo, ti znaš, deki, pričali smo o tome nekoliko puta u ovoj emisiji, da je to domino efekat, da je to, ima nešto na V, neki V, tako je, ovaj sindrom poznat. Želim da budem poznat. Želim da uđem u večnost pa kako god. Da li ti misliš da je trebalo jednostavno se zaustavi sve? Bilo kakvo pisanje, bilo kakvo detaljno izveštavanje, patetisanje i tako dalje i tako dalje, da bi to možda na neki način sprečilo dečaka, odnosno momka, jel, sutradan da onako obesno pobije onoliku decu i onolike ljude? Prvo da kažem da sve što ste rekli, svo troje, slažem se u potpunosti, posebno kako si ti navela i pojava tih kvazi stručnjaka i eksperata i ljudi koji ne mogu da izdrže, da zadrže jezik za zubima, malo da razmisle šta će da kažu, šta će da izjave, koga da okrive i tako dalje. Zbog toga kako smo mi društvo pokazali da jesmo, nažalost, izgleda da nam treba ograničiti neka prava i slobode u nekim momentima dok se malo ne smire strasti, dok se malo neko ne razmisli šta treba da uradi i da kaže. Ali niko neće biti kažnjen, znaš, za ovo. Pa neće, neće to je biti nama za to. Standardno. Ja, biće kažnjen i možda počinioc, jel? Ali neće biti kažnjen niko ko je davao pogrešne informacije, ko je lagao. Da li je iko u tvom slučaju odgovarao za ono što je pisao? No, naravno da nije, naravno da nije. Ali odmah da kažem, i tu je... Tu je bila jedna ogromna dilema. Dakle, mene su tada, s obzirom da sam ja imao i neke pisane dokaze vezano za ucenjivanje određenih medija u tim najtežim momentima u svom životu. Daj nam informaciju, inače ćemo da pišemo to i to. Ne, tipa daj nam intervju ukoliko ne daš intervju, pošto bio sam optužen da sam ja bukvalno krivac za otmicu i smrt svog deteta, tada kasnije smrt. Onda je bilo, ja nisam teo da komuniciram više naravno sa tim medijima, a onda dobiješ poruku, pošto nisam teo da se javljam na telefon, da dobiješ poruku putem maila da su oni sutra planirali, pošto se još tražila naša Tijana, dakle, bila je, još se vodila kao nestala, i onda smo dobili poruku na mailu, mi smo bili spremili sutra da preko cele naslovne strane bude Tijanina slika, ali ukoliko vi ne date intervju, onda ćemo mi od toga odustati. I sada ti kao roditelj koji traži svoje dete si u dilemi. Da li da posustaneš i da kažeš, ma daće intervju, samo da, jer tebi je važno da njena slika bude svugde. Da svi vide. Da svi vide, jer možda će baš neko ko pogleda tu naslovnu stranu prepoznati negde na ulici. Mi tada nismo znali da je ona, nažalost, bila mrtva. I onda jednostavno se povinuješ i kažeš, dobro, daću intervju, eto vi objavite. Taj intervju koji sam ja tada dao, a bilo je sve vezano jer se tražila krv. Dakle, tražila si krv, mene neko optužio,
I sad, da bi se nastavila ta saga, ta španska serija, crna španska serija, kako bih ja nazvao, ti sad moraš da se pravdaš. I onda ja treba da kažem, pa to nije istina, ljudi. I onda će sutra opet neko izaći sa nekom novom, ali mi smo čuli. I to se tako ide u neki krug. I onda ja dam taj intervju, međutim, taj intervju nikad nije izašao, niti je Tijenina slika sutradan objavljena u medijima, zato što je to veče Tijana pronađena. Ali hoću da kažem, dokle ide ta... Nekrofilija, da. Ja bih tu dodao, ako mi dozvoliš, Goce, znači, i da se nadovežem na to. Mi imamo nekako generalno, globalno, koje se prenosi svuda, kažem globalno i kod nas, da je društvo, da kažem, na neki način postalo perverzno. Da samo traži neku krv, neko zanimanje za drugi, tuđi život. Ono baš što si ti rekla, samo ne, nisam ja kriv, moje stanje je takvo, ali krivim uvijek drugog nekog i prenosim sve svoje osjećaje i sve svoje loše stvari da je neko od nekoga gore i da ja treba da razmišljam da se bavim s nekim drugim. I uvek je nešto to u neka teorija zavere ili onaj drugi je to sigurno što kaže Igor španske serije. Ali ljudi nemaju osjećaj, ne shvataju da je to stvarno veliko zlo, da prave drugim ljudima zlo. I onda dolazimo da i sama deca vide to i počinju da usvajaju. Navodno, ali vide roditelje, zato što imamo takve ljudi. Da li gledaju isto sadržaje sa televizije na YouTube? Sadržaj s televizije na TikToku, to se sve seče i stave njima to. Još im je fenomenalno, zato što im je skraćeni. Još bolje jer je sublimirano. Ne moraju da ceo dan provode pred televizijom, nego i seku najgore stvari koje su najgore ili za njih, možda najbolje ili za sve nas najbolje ili kako god ih nazvali. I to gledaju u skraćenim verzijama da neće gubiti vreme i to im je odlična stvar. Mene su zvali na neki podcast u jedan nedelji, odnosno, kako se to zove, dnevne novine. Ja sam otišla i rekla sam, prvo ne znam da li ste svesni vaše odgovornosti. Kako mi sad o tome izveštavamo? Pa da, ali 3 meseca na naslovnoj strani ove vaše novine su bili odsečene glave. Da li je onaj, kako se zove, Belivuk 3 puta samleo ili 2 puta samleo nekoga u ćevap i tako dalje i tako dalje. Znači, da li ste svesni toga šta radite? Da li ste svesni toga kakve emocije kod ljudi budite i zašto želite da nas sve vreme držite u strahu, u jedu, u gnevu? Zašto to? Tiraš interes. Pa da, novac je sve. Odmah se razumemo, poenta je novac. Mislim, zato što je to najkliktabilnije i onda je njihov odgovor, ali narod to traži. Onda sam je rekla ovako. Ok, najsavremenije društvo u starom veku je bilo Rimsko carstvo, ali tako? Ko je bio Rimljanin i živeo u Rimu, smatrao se ekstremno civilizovanim i ekstremno privilegovanim, naročito ako je bio građanin. Šta su radili građani Rima? Išli su u Koloseum i gledali kako tamo lavovi kidaju i siluju hrišćane, ubijaju. Tako je nastao, by the way, aplauz, samo da znate. Jer su Rimljani aplaudirali komadanju hrišćana u areni. Pa dajte to da damo onda. Šta? Pa i to ljudi isto žele da vide. Hleba i igara. Hleba i igara. To su tada bile igre, a mi želimo da verujemo da ove igre koje mi danas pružamo svojoj publici nisu tako surove, a zapravo su na jednom perfidnijem nivou, čini mi se, mnogo surovije. Da li se ti slažeš sam? Moram da vam kažem da recimo naše bake bi ranije govorile u moje vreme to tako nije bilo. Tako je. Pa onda naše majke... Ja to već govorim. Da, to hoću da kažem. Pa onda naše majke su nama govorile u moje vreme to nije bilo. Sad evo dolazimo mi situaciju. Ja recimo nisam imala mobilne telefone tada, bio je fiksni, nekome radi, ne radi, pa možemo da se čujemo ili ne. Sada govorim u ovo vreme, ovo vreme nekada nije bilo. Da, ali zašto imamo stalnu tendenciju vraćati se u prošlost? Ono što sam pre spomenula, mi sečemo stalno grane, a ne sečemo koren drveta. Moramo da nađemo šta je uzrok, a mi gledamo posledice, ne gledamo uzrok. I ako smo već u to doba digitalizacije, društvenih mreža i svega što je dostupno svima nama, nama jedino preostaje da mi sa svojim decom pričamo i da ne prolazimo pored njih. Jer mi mislimo da ih znamo. Mi ih samo poznajemo. Tako je. Ja iz dana u dan doživim nešto od svog deteta, neku novu rečenicu, neko novo pitanje koje meni iznenađa i uvek se pitam kako. A te kad muđeš u sadržaj u telefonu i kad pogledaš šta ima snimljeno, koje klipove, tad možeš zaista da upoznaš svoje dete. Ja sam to uradila nekoliko puta sa njenim znanjem. Rekla sam, daj mi telefon. To je moja privatnost. To je bila njena rečenica jer je to naučila u školi. Nju su u školi naučili da ona ima svoje prava.
Niko je nije, ja sam je pitala dobro, taj ko te naučio tim pravima, ali ti je rekao koje su ti obaveze? Upravo. Da li je normalno početi školovanje samo s pravima, bez obaveza, bez poštovanja, bez... To je moje pitanje. Ali ja mislim, Gordana, da ne mogu se tu malo složiti. Da? Zaista se ne mogu složiti sa tim. Pa ja mislim da naša deca imaju svoja prava kao što ih imamo i mi. Imamo tako je. Ne. Samo da završim. Tako je. Samim tim, svojim rođenjem, oni su dobili neka svoja prava. Tako. I samim tim, u tim dečijim pravima koja se danas često spominju, ili tako, u nekom negativnom kontekstu, oni su dobili neke svoje obaveze. A da li smo se mi odrasli zapitali uopšte šta mi to nudimo? I da li smo mi uopšte našli načina da našu decu vaspitamo tako da oni shvataju šta su ta njihova prava i šta su njihove obaveze? Pa ja mislim da nismo. Mislim da smo mi, kada smo mi možda nešto ljuti, neraspoloženi... Ja sad pričam iz iskustva deca. Dakle, ja obilazim škole. I svakodnevno, svake nedelje sam bio, ove nedelje nismo bili zbog svega što se desilo, svake nedelje sam po dva ili tri puta, dve različite tri škole u celoj Srbiji. E, ajde, sa čim se susreće? I kada vi pitate tu decu i kada upravo pričamo o tim pravima i obavezama, šta smo mi uradili kao roditelji da oni jednostavno shvataju da to je moje pravo i to je moje obaveza? Da li smo mi uopšte našu decu konstantno od njihovog prvog razreda osnovne škole pa do dana danas, koji god da su, da li je šesti, sedmi ili prvi srednje, da li smo imali dobro neku komunikaciju da ti kao roditelj, ja kao roditelj ili bilo ko ovde ili ko nas gleda sada, da je u stvari nije bilo potrebe da uzmemo taj telefon i da pretražimo sadržaj, nego da to bude nešto normalno gde će samo naše dete to pokazati. Ja mislim da smo mi odrasli time što želimo da skinemo odgovornost sa sebe, sve to sada bacili na decu i rekli ti imaš pravo, koja je tvoja obaveza, jeli? A mi se nismo bavili tobom, tvojim pravima i tvojim obavezama. I nekako to mi već ide malo na živce, da kao, znaš, koje su dečje obaveze? Koje su naše obaveze? Koje su obaveze nas roditelja? Koliko roditelja? Reći vam sada, samo još ovo ću da završim. Pričali smo i o tome, sada dotaći ćemo se sigurno te teme ružnih komentara na internetu, TikToku. Ja ću vam reći jednu stvar. Svaki roditelj koji je seo nakon ove tragedije koja se desi, ovako nasuprot jedan na jedan i porazgovarao sa svojim detetom i rekao šta ti misliš o ovoj tragediji? Kako je to trag? Kakav je to trag ostavilo? Kako tvoji drugari se ponašaju? Šta, da li te je pogodilo? I onda po tome porazgovaraš. Nijedno dete nije nakon toga pisalo bilo šta na TikToku ružno ili nego smo mi to sve pustili kao deca će se snaći. Pa deca oko nas, samo smrt, evo sad si o tome pričala. Gde god okreneš nasilje, mediji, smrt, glave, sečeno meso, roštilji, ne znam nija šta, i sad odjednom deca nemaju empatiju. Čudimo se. Pa daj, nemoj da se čudimo. Mi smo licemeri. Tako je. Ja se slažem s tobom potpuno. Ja samo hoću drugu stvar da kažem. Hoću da kažem da smo potpuno neosnovano svoje deci dali privilegije. Privilegija se stiče. Privilegija je nešto što nema svako i ne treba svako da ima. Privilegiju smo dali nama, roditeljima. Tako je. Privilegija je kod nas, roditelja, zastupljena tako što mi kažemo ti sam odrasti, sam se snalazi, ja imam svoja posla, ja imam svoje obaveze, ja moram da zaradim, kupit ću ti patike. Tako je. Nisi zadovoljan. Kupio sam ti patike, bre, 250 eura. Kupio sam ti mobilni telefon. To je naša privilegija, ne njihova. Tako je. Mi smo svojim ponašanjem njima stekli utisak. Oni stiču utisak da imaju prava na neke privilegije koje nisu privilegije. I nezadovoljni su. Stvaramo decu koja su potpuno intolerantna na svaku frustraciju. Ja sam to rekla u tom podcastu. Zamislila sam se da li sam dobar roditelj. Ne time šta sam sve još mogla detetu da dam, nego šta sam mogla da joj oduzmem. Da joj oduzmem u smislu da joj ne ispunjavam svaku želju. Ispunjavati detetu svaku želju. Da ja sad kad pitam svoju ćerku šta bi žela za rođendan, ona nema, ona ima sve, ne treba joj ništa. Je li to normalno? Recimo, dete pita, ja ovaj ima trotinet, ima son i zašto nemam ja? Zašto ja nemam, da. I onda se to, i sada ono kao kupuješ dete, to je pa daj da i moje dete ima, zašto ono ne bi... Da se ne osjeća izolovano. Da, zašto moje dete ne bi imala ako mogu da mu priuštim?
Ali sve to radimo zato što previše prezaštićujemo našu decu. Oni su sada mali i ne razumeju donekle ovaj svet, ali će porasti, nailaziće na situacije koje kakve razne, koje mi kao odrasli nailazimo i neće znati da se snađu u tom momentu. Pa će onda biti napeto, anksiozno, pa će na kraju krajeva onda uzeti pravdu u svoje ruke i odraditi nešto. Kada pričamo o deci, ajde, Deki, ti radiš sa decom i ti, Igore, puno radiš sa decom, odlazite u škole. Da li uspete u toj grupi dece, kada držite predavanje, da prepoznate onog koji je mangu po odeljenju? Da, meni je to i profesija, tako da ja u svom redovnom poslu, da ne kažem gde radim, nije bitno, ali radim u državnom sistemu, u bezbednosti, tako da mi je negde i profesija i iskustvo dokazalo da mogu da procenim do negde. Znači, vidi se jednostavno taj mangupski stav, da pokušava da bude duhovit u društvu, da prebacuje akcenat na sebe, da jednostavno istrčava od toga kako sedi, kako se ponaša, kako se obraća, šta priča, šta pokušava kao navodno da pita, da napravi neku foru i tako dalje. A opet ima dece koje to u stvari vide kao obrazac ponašanja, pa otprilike tako negde pokušavaju da se uklope. To je problem, recimo, ono što sam hteo da kažem i što je, ja mislim, suština svega. Znači, mi imamo problem socijalizacije dece. Znači, šta je socijalizacija? Prvo, kreće od roditelja, kućno vaspitanje. Mi možemo da vaspitamo, sad pričamo o nekom drugom aspektu. Ima različitih tih varijanti i koje proizvode različite profile dece, odnosno različiti profili roditelja i ostalih uloga u sistemu u vaspitanju dece. Jedna uloga je roditelj. Vi možete da vaspitate dete, jeste, vi možete recimo jedna od varijanti da vaspitate dete fenomenalno. Kućno vaspitanje, šta treba, kako treba i tako dalje. Opet, to zavisi kako ste vi kao roditelj, da ste obrazovani, da li imate svest, da li vi imate kućno vaspitanje ili ranije. Da li volite svoje dete. Da li volite. Ljubav dolazi samo po sebi po tome. Da li ste, ajde da kažem narodski ovako rečeno, da li ste normalni? Odnosno, da li ste vi izrasli u jednu zrelu osobu? Zrelu osobu. Mnogi ulaze u brakove i prave porodice nezreli. To pod jedan. Drugo imate, kad izađe to dete, možda, ajde kažem hipotetički rečeno, odlično vaspitano dete, kulturno vaspitano dete. Ja upozoravam uopšte sve ljude kada komentarišu i kada razmišljaju, pa čak i sami sebe da malo iskontrolišemo. Ne možete da budete 101% siguran da znate totalno svoje dete u svakoj situaciji kako se ponaša. Ne možete, nemojte da padate na tu priču zato što ne daj Bože razuverit će vas rođeno dete koje mislite da znate 100%. Ne možete da znate. Iskustvo, praksa je pokazalo da je to tačno. Znači, to je tačno. Ja molim ljude da ne prave hajke, da ne pravimo od našeg društva linč masu na pogrešno mesto. Druga stvar, kada to dete izađe tako dobro vaspitano, odlično vaspitano, ode u drugi faktor koji vaspitava to dete, to jeste škole i škola. Evo, recimo škola, da preskočim vršnjačku okolinu. Prvo ide u parkić. Iako je u kući razmaženo, privilegovano, ako je uvek u pravu, ako mu se sve daje, ako je naviklo da udari mamu po glavi šerpom, onda to isto radi u parkiću. I kada ga deca u parkiću prirodno i normalno postave na svoje mesto, onda taj isti roditelj priđe i grdi drugu decu, što su gruba prema njegovom detetu, koje udara decu, baca pesak na njih, maltretira ih i tako dalje. Sad ćemo doći i do toga. Znači, ali evo, recimo, ova prva varijanta, kad mi svi mislimo da smo vaspitali decu najbolje što možemo, dođe u vršnjačku okolinu, koja je drugi faktor koji vaspitava decu, znači, onda dođe u situaciju da vidi zbog društvenih vrednosti, koji je četvrti faktor koji utiče na vaspitanje dece, društvo, mi kao društvo vaspitavamo decu. Sve što gledamo, što upijamo sa strane. Tako je, znači sve ono koje su vrednosti koje mi dajemo, znači što usvajamo svi kolektivno. Kada ti vršnjaci koji opet gledajući kakve su društvene okolnosti, kakvi su društveni aspekti i kako, odnosno na njihovom nivou shvatanja, dođu, potpuno mogu da promene to dete. Odnosno, mogu da izvuku ono možda najgore ili da neguju drugačije.
I onda ćete se zapitati, pa moje dete nije tako, otkud dete moje da radi to? Ne, moje dete tako nije. E sad, roditelj ili prihvati ili počinje da razmišlja i da počinje da pokušava da spozna ili da vidi gde je to pogrešio, gde je to nije uradio. Možda da bude da nije pogrešio, ali jednostavno to su takve okolnosti, to je socijalizacija. Ja imam stav, ali mora da prihvati, ali čekaj, mora da prihvati problem. Dete koje ima temeljno obrazovanje, normalno prihvata, ima realnu sliku o sebi, o svojim mogućnostima, o sebi, mislim da mi dajemo deci realnu sliku o njima samima negde. U početnom, je li tako, tu negde do 7-8 godina. Jeste. Gotovo moram da vam kažem nešto, opet si ja sad vezujem za roditelje. Većina roditelja sad akademski su građani, obrazovani, završavali fakultete, imaju poslove i ne znam šta. To ne znači su dobri roditelji. Da, ali što hoću da kažem, onda oni isto to od svoje dece očekuju. Pa onda deci govore. Jeste, pa onda deci govore. Vidiš, mama i tata su završili, onda moraš i ti. Pa sad recimo, ja sam nekada trenirao košarku, nisam ostvario svoje snove, ali ćeš ti morati da ideš na košarku da produžiš ono što tvoj tata, mama nisu završili. I onda deci namećemo niz obaveza. U toku dana ide i na muzičko, i na šah, na jedan fudbal, ne znam, na drugi sport, peti sport, 20 nekih stvari. I svi imaju isti odgovor. Bolje je da ga zaokupim sportovima i akcijama nego da se zaokupim nekim drugim stvarima. I onda svaki roditelj ima utisak da je sjajan roditelj zbog toga što ga vozika od jedne sekcije do druge, sedi tamo s drugarima, pije kafu, niti gleda šta mu dete radi, niti ga to previše zanima. Dete je zabavljeno, ne moram ja njime da se bavim. Jeste, ne dozvoljavamo detetu. Mislim da je to problem. Ne dozvoljavamo detetu da bude dete. Da. Ne dozvoljavamo sebi, našoj narcisoidnoj crti ličnosti, ne dozvoljavamo da dete pitamo šta ti želiš. Šta ti od svega ovog želiš da završiš? Ne mora svačije, ne znam, svačije dete da bude akademski građanin. Možda neće, možda će sutra biti frizer. Što da ne, što? U to se lepo plaća. Apsolutno. Znači, apsolutno je u redu da samo dete radi ono što želi, a da nije ono što je moralno i što je u redu, da to usadimo u tu našu decu. Da ne bude materijalna stvar vrednost, nego pažnja, poštovanje, ljubav. Pa znam, to je nešto što smo svi učili da bi trebalo, ali kako ti to da uradiš kada prvi ti kao roditelj psuješ onog pored sebe za volanom, prvi ti čitaš novine i komentarišeš ljude iz novina na jedan način. Mi svi mislimo da treba svojom pričom da oblikujemo decu. Zapravo, ja mislim da ne treba ništa pričaš. Radiš i to je to. Radimo na sebi pre svega, jer smo mi model ponašanja koji prenosimo na našu decu. Ja to isto mislim. Deca nisu kriva. Ako ću ja opsovati... Ta neverbalna komunikacija i kao upijanje... Apsolutno. Ako ja opsujem pred njim, a onda on nakon nekog vremena opsuje, pa kako se onda ja iznenađujem tom njegovom psovanju? To nije lepo, ali ja mogu, ti ne možeš. Upravo to. Znači, naša deca su kao sunđari, a rođeni kao tabula raza. Ono što mi njih naučimo, to ostaje njima za ceo život. Kaži, deki, to je to. Ono što sam hteo da se ubacim, ja se izvinjam, ali jednostavno ima dosta toga šta bi rekao i baš ono što treba da se čuje. Recimo, evo da primer jedan. Vi imate zato taj problem kad ste pitali sad, a šta da radimo sa takvim roditeljima? Pa evo, vidite, to je ono što imamo problemi na terenu. Recimo, policajac dođe i traže ličnu kartu nekome od takvih roditelja i kaže, video sam te napravio si, ne znam, nije bitno, na kraju neku glupost, na kraju krajeva to je pravo policajca ili recimo njegova procena. Dobro. Onda on dođe i kaže, šta hoćeš? Znaš ti ko sam? Ne dam ti, znaš ti ko sam ja? I to prolazi, to prolazi. I kako očekujete onda da društvo bude, kako očekujete da onda tog roditelja naterate da svoje dete drugačije vaspitava? Da disciplinuje i da smatra da su sva druga deca podjednako važna i vredna kao njegov. Nemate sistemske odgovore za takve neko, zato što svi imaju svoja prava, svi znaju da, svi misle da znaju da imaju svoja prava. Ne, i svi se pozivaju svi na neka svoja. Imaju svi, ne, ali imaju svi prava. Mora da se zna kad se neka prava stiču, kao recimo pešački prelaz. Ja bih ovom prilikom isto voleo da upozorim ljude. Evo jedna osnovna stvar, eto sa tim pravima. Danas pešački prelaz vuče dete nije bezuslovno pravo. Šta vam vredi bezuslovno pravo? Ja gledam i raspravio sam se sa nekima. Zgaze na pešački prelaz, prelaze, ne gledaju kola. I kaže, on mora da stane. Ne mora. Nemojte da ste u zabludi. Ne mora da stane. To je uslov. Prvo mora da vas vidi vozač. Šta ako mu otkažu kočnice? Šta ako je lud? Pa nemojte da ste toliko usiljeni na svoje pravo. Prvo pogledajte da li znate vi da znate okolnosti gde se nalazite.
Pa prvo stanete, pogledajte okolo, levo, desno. Da li se zaustavlja vozilo, pređete. Roditeljstvo je toliko teško. Roditeljstvo je toliko jedan težak, odgovoran posao i uopšte nismo svesni toga koliko svaka naša i glupa izjava ume da utiče na našu decu. Ti se spremaš nešto da kažeš sve vreme. Molim te, ako se sećaš šta si htjela sve da kažeš, izvoli. Pitala si me vezano za naše odlaske u škole i ja ću reći. Da. Mi naše radionice koncipiramo tako da interaktivne su i imamo mnogo filmova koje smo snimili na osnovu istinitih događaja u našoj zemlji. Dakle, isključivo smo se bazirali na našu zemlju. To je vezano za zlostavljanje na internetu, vezano za trgovinu ljudi, vezano za vršnjačko nasilje i druge teme koje su bitne za naš rad. I neki filmovi su zaista teški, u smislu mi smo zaista radili to sa psiholozima, stručnim ljudima, da oni daju nekako granicu dokle mi možemo da idemo, da bi bili verodostojni, a opet da ne bi preterali, da ne bi loše reakcije kod dece dobili. I neki filmovi su zaista tužni, sa tužnim krajem. I sada kada vi uđete u učionicu i kada vi pustite taj jedan film, i vi ćete videti u nekim učionicama da neka deca se smeju na to, jel da? I vaša će prva reakcija, kao što je reakcija najvećeg broja građana naše zemlje bila, gledajte, naša deca nemaju empatiju, šta se desilo sa našom decom ili slično. Završi se taj film i završi se radionica, ja ostanem sam, pakujem one svoje stvari, iste te devojčice ili isti ti dečaci priđu uplakani i zahvale se što si bio i kažu ti hvala vam što ste ovo pokazali. Ja sam sebe prepoznala u tom filmu. Oni, kada pričamo, zašto ovo sada pričam? Zato što smo mi ovu projekciju gde je bilo, sad su se neki poesti uvećivali pa su vređali na TikToku i na društvenim. Mi se nismo zapitali da li je neka od tih devojčica i tih dečaka možda zlostavljena u svojoj porodici. I onda oni kažu, pa i mene zlostavljaju. Ja sam žrtva. Mene možda moj otac siluje. Pa treba da ovaj svet propadne i treba. Mi ne idemo u dubinu. Setite se, vi ste pričali o ovoj emisiji, o slučaju iz Trstenika. Ja sam razgovarao sa tom porodicom. Ja sam razgovarao sa tim nastavnicima u školi, sa njihovim drugarima, sa drugarima te. Bio sam u njihovom razredu nakon toga što se desilo. I svi smo rekli, menjamo stvari. Tog dečaka bila je protest da ako se on vrati u školu. A onda dođeš do tog dečaka i vidiš da je on ostao bez majke 2 godine pre toga, da oni žive njih 7 u vrlo nehumanim uslovima, pričamo o deci, i da su potpuno zanemarena. To mogu sada otvoreno da kažem, ne interesuje me da li će me otac tužiti ili neće. I niko o tome ne razmišlja. I mi smo danas tom dečaku uskratili budućnost. Zašto? Zato što je on u svom mestu, s obzirom da je to jedno malo mesto, potpuno prepoznat. Ko će primiti nasilnika? Ko će da se brine o jednom nasilniku? I onda nije samo u Trsteniku, u celoj Srbiji. Zato što smo svi pisali, poleteli da ga treba linčovati, da ga treba ne znam šta osakatiti. Jeli? Daleko od toga. Jeli? Samo se mora analizirati zašto se tako ponaša. Apsolutno odgovornost, ali da li je, onda dolazimo do toga, ja sam analizirao, tako pa je. Onda dođeš. Da li je neko, pre nego što se to desilo, a znajući u kakvim okolnostima žive, je li neko razgovarao sa tobom pre ovoga? Tako je. Psiholog, socijalni radnik, nemaju stručnjak? Vremena. Pa nije. To je to. Pa nije. Socijalni radnik. A onda nam je taj dečak kriv, a nije kriv. I niko ne spominje oca. Tako je. Niko ne spominje oca u javnosti. Ne, spominju tog dečaka. E, tako imenom mi reagujemo. I onda su nam krivi klinci što pišu na TikToku. A ja ponavljam, nije kriv klinac. Ja se slažem s tobom, dakle, 100/100. Da. Jer mislim, ja sam upravo to... Evo, vrlo često je nasilnik žrtva nasilja već. Naravno, to je, mislim, to ono kada analiziraš samo ono masovne ubice, serijske ubice, oni su svi pravo prožire. Kažu, kako da rešiš problem vršnjačkog nasilja? Pa neće ti pomoći aplikacije. Dok ti ne sedneš i provedeš ne jedan dan, ne dva, ne nedelju, nego 2 godine sa detetom koja je žrtva zlostavljanja, da li u svojoj porodici najčešće, vrlo u svom često, komšiluku da. Ili u školi ili na nekom drugom mestu, i dok ne budeš se bavio i sa članovima porodice ili okruženjem gde je dete zlostavljano, ti problem nećeš rešiti. Reću samo ovo pa ću završiti. Ja sam bio na 8 suđenja. Na 8 suđenja gde su žrtve bile deca. Ubijena deca. Od mog deteta
do suđenja Zoranu Albiću koji je ubio malu Lunu, Vladica Rajković, mala Anđelina, da ne nabrajam dalje. Mi smo bili zajedno. Ja sam pročitao svaki pogled, svaku obdukcioni list, nalaz, sve znam od A do Š. Od slučaja moje Tijane do slučaja male Lune. I znate šta je zaključak svega toga? Šta je zajedničko za sve? Za Dragana Đurića koji je ubio moju Tijanu, za Zorana Albića, Vladicu Rajkovića i druge. To što su bili žestoko zlostavljani u svojim porodicama. Dragan Đurić, mi smo napravili Dragana Đurića koji je ubio moju Tijanu. Mi. Zato što su u tom mestu, Aleksa Šantić, znali ljudi da je on bio žrtva žestokog zlostavlja, ali su ćutali, ali ih nije bilo briga. I onda se desilo, oni su za mene saučesnici. I svako od nas ko ćuti na zlostavljanje jednog deteta je saučesnik. Ja se slažem s tobom. U ubistvu sutra jedne Tijane, jedne, evo sada da nabrojimo sve ove, ne mogu da kažem za ovog dečaka, ali je pitanje šta se on i njemu je neko dao oružje u ruke. Demonizovali su ga potpuno u medijima i na socijalnim mrežama. Ne, vidi, on treba da odgovara, da se mi razumemo. Nema tu opravdanje za ovo što se desilo, da me neko ne shvati pogrešno. Ali je najveća odgovornost na onome komu je dao oružje u ruke, koga je obučio. Odrasla osoba, jer on je maloletna osoba. E, to je. Tako da vam ja kažem sada, samo da se svi građani i svi zapitaju. Kada ćutite, a čujete u komšiluku da se jedno dete maltretira, da vrišti, da plače, a ti zatvoriš prozor da ga ne čuješ, sutra će taj dečak možda presuditi nekom tvom. Tačno. Isto kao što je jedan dečak, Dragan Đurić, presudio moje Tijane. I to je poruka za sve nas. I da se više ne foliramo i da kažemo deca, dečja prava i ne znam nija šta. Nisu deca ništa krive, ja sam to 100 puta rekla. Deca su fenomenalna kakvi smo mi. Znači, naša deca bi mogla biti 100 puta gora u odnosu na to kakvi smo mi jedni prema drugima. Ne samo ovako, što kažu anfas, nego generalno u našim mislima, u našim emocijama, to koliko smo negativni, koliko mrzimo jedni druge, koliko mrzimo tuđi uspeh, koliko mrzimo tuđi neuspeh, koliko mrzimo ovog što je bolestan, mrzimo ovog što ima, mrzim što mi se ovde parkirao, mrzim. To je neverovatno koliko smo puni osuđivanja i mržnje. Ja sam upravo i počela ovo, i hvala ti što si to apostrofirao, ja želim upravo da pričam o tome da nismo, mislim, imamo taj fatalistički pogled, kao gotovo je, propali smo, nema. Ma nije propali smo, moramo pričati, moramo da radimo bre na sebi pre svega, kao roditeljima, odraslim osobama, odgovornim osobama. Jer, mislim, i sa 18 godina dete jeste legalno odgovorno zakonski, ali emotivno još nije dovoljno zrelo da donosi baš sve odluke koje, mislim... Pa, moram samo da se nadovežem na ovo što si sada rekla. Evo, samo ću to, ne želim stvarno da uzurpiram, ali sada je u izradi porodični zakon. Zašto sad ovo hoću da... U izradi je porodični zakon. Mi smo nekako... I mi smo se bazirali na to da do sada je mogao da bude... Mogla su maloletna deca da uđe u maloletničke brakove. Mi smo bili protiv toga. I smatram potpuno sa pravom. Ne može po meni jedna devojčica od 16 godina ili dečak da uđe u brak sa čovekom od 40 godina. Za mene to apsolutno je neravnopravno. I mislim da deca u tim godinama nisu svesna. A danas želimo da smanjimo krivičnu odgovornost sa 14 na 12 godina. Zato što... Za pedofiliju? Ne, uopšte za zločin, evo kao što je se sada desilo. Sad, moje samo pitanje, ako ovde u porodičnom zakonu koji će biti, evo sada treba da uđe u Skupštinu, ako mi kažemo dete od 16 godina nije dovoljno svesno da ulazi u brak sa nekom osobom, pa kako sa 12 godina može biti svesno ako počini neki zločin? To je potpuno... I to nije samo ta jedna stvar. Ima još dosta stvari koje isto nisu normalne. Mislim, ja to kažem. Isto nisu normalne, da ih ne nabrajamo. Ukoliko se smanji krivična odgovornost, ja samo to hoću. Mi smo kao društvo potpisali kapitulaciju. I mi smo rekli, mi odrasli ne možemo da brinemo o deci. Tako je. Mi odrasli nismo dovoljno sposobni da brinemo o deci. I da preuzmemo odgovornost. Preuzimajte odgovornost. Vi, dakle, ti, dečak od 12 godina, u zatvor. Jesi počinio? U zatvor. Otac nije dovoljno i majka nisu bili dovoljno sposobni da brinu o tebi. E, to ćemo postići. Ne, to je jezivo. Meni je, recimo, interesantno to koliko nemamo predstavu o tome... Ja znam, moje dete je išlo prvih 4,5 godine u privatnu školu. Išla je Montessori školu i tu je bilo dosta dece sa posebnim potrebama. I ona je potpuno... Dobro, inače, onako je malo emotivnija prema slabijima od sebe, ne znam, prosto je tako.
I onda ona razvila tu vrstu, kako bi rekla, posebnih emocija prema toj deci. Sa njima se i družila, išla je kod svojih drugara kući da se druži itd. itd. Došli smo do jedne tačke gde upravo to optužujemo svoju sopstvenu decu da nemaju empatiju, nesvesni toga da uopšte ne pričamo sa njima i da nemamo nikakvu komunikaciju na nivou kako se osjećaš, je li sve u redu. Najvažnije pitanje je gde si bio, kako je bilo u školi, tako? Šta si jeo, šta si dobio iz ovog predmeta, šta su vas danas pitali u školi. I to otprilike nama stvara osjećaj da se bavimo roditeljstvom. Šta je najvažnije pitanje? Mislim, najvažnije. Šta je važno? Kako se obraćati detetu? Znaš, nekad, mislim, moje dete je tinejdžerka. Ume da me dovede do... Ne može niko da te dovede do ludila kao tvoje sopstveno dete tinejdžer. Mislim, to je realno. Svi roditelji koji ovo gledaju znaju da je to istina. Ali moram da se ujedem za jezik i da kažem, ok, ona je tinejdžer, ja sam bila tinejdžer, ja sam moju mamu dovodila do ludila prema tome u koči, stani. Pozabavi se njenim problemom. Kako da se pozabavimo problemima, jer često mi njihove probleme banalizujemo u smislu, dobro, ajde, to ti je bez veze, šta mi ti tu dramiš zbog gluposti. Njima su ti njihove drame i u vrtićke i u osnovnoj školi ogromne drame. Mi ih često banalizujemo i prelazimo preko njih kao da se ništa nije desilo. E, upravo to ne. Znači, upravo suprotno od ovoga što ste rekli da banalizujemo, ne. Nego zaista treba da ih saslušamo. Hiljada njihovih pitanja, podpitanja će za nas možda biti, da kažem tako, glupa. Ali za njih su jako bitna. Mm-hmm. I bitno je da ih saslušamo. Ako očekujemo i želimo da naša deca nama pričaju sve što se dešava, konkretno ja na tome radim sa svojim detetom, da li je uradio nešto dobro ili loše, čak i ako je loše, uvijek mu tražim da dođe i da mi kaže, ali ne sa strahom, nego zaista da se postavim tako što ću mu reći, ja ću možda biti ljuta na to što ti meni kažeš da si nešto uradio, ali ne želim da te verbalno kritikujem, niti da upotrebim fizičku agresiju nad tobom. Znači, samo želim da stvorim taj prijateljski odnos, da pre nego ode kod svog drugara vršnjaka kaže nešto, nego dođe kaže meni, jer ako mi ranije kaže i na vreme kaže, mi ćemo to rešiti. Otuda je bitno da mi stalno pričamo sa našom decom. I to nam u ovih dve nedelje stalno govore, razgovarajte sa svojom decom. I to tako lako zvuči. Ali to ne sad. Nismo se setili nakon sad ove situacije, nažalost, koje se desilo, ove dve katastrofe, se desilo da nam kažu razgovarajte sa svojom decom. Pa mi razgovaramo, mi neki možda razgovaramo. Tako je. A ko zna koliko njih već to ne radi. I sad ne možemo... Ili razgovara na potpuno jednom onako površan način. Pravimo neke te radikalne mere. Ne može sad sve odjednom. Kao što se ovo sad što se desilo je eskalacija svega onoga što se verovatno nagomilavao i nakupljalo do sada. Pa je na ovakav način eskaliralo. Tako ne možemo ni mi sada da razgovaram u ove dve nedelje i mi smo rešili sve. I rešili smo problem, da. Apsolutno ne. Znači, svakog dana treba biti sa svojom decom, smanjiti naš unos u posao, u odlaženje na putovanja ili bilo gde, nego prosto da se provodi vreme sa svojom decom. I 5 minuta, i 5 minuta je sasvim dovoljno. Kvantitet nije bitan, nego kvalitet. Jeste. I 5 minuta da samo saslušamo, da čujemo naše dete šta ima da kaže, je apsolutno dovoljno. Ljudi, mene moja sobstvena ćerka poslala u ćošak, mislim, na neki način, kad mi je rekla, mama, ti mene uopšte ne slušaš. Ona meni priča sad, recimo, prvi, drugi razred, nešto je rekla drugarica, ali ona, mislim, ja, bre, dete, ajde, nemoj me smaraš tim glupostima. A onda mi ona kaže ovako. Ja kažem, dobro, šta bi ti vola da ja promenim? Vola bi da me više slušaš. I ja kažem, kako me zabolelo to. Mene to stvarno jako zabolelo, jer sam shvatila da ja moram da naučim lekciju od svog sobstvenog deteta. A zapravo, to jeste poruka roditeljstva. Moraš puno da učiš od svog deteta. Ja sam rekla, kako to te ne slušam? Pa ja kada god ti nešto pričam, ti stalno kažeš, ma dobro, to nije ništa, to će da prođe, to će biti. Ja se onda zamislim i kažem, čekaj, ona je u pravu. Ja njoj stalno dajem rešenje za neke njene probleme, umjesto da je samo ćutim i da slušam šta mi priča. Njoj možda uopšte ne treba rešenje, njoj možda je potrebno samo da ima sagovornika da nekome nešto u poverenju kaže. A ja stalno u svojoj želji da ona bude bolja, da se ona s tim izbori, ja joj kažem, ne, ali čekaj, ti objasnim. Onda ti uradi ovo, ona kaže, ali ja neću to da uradim, ja se ti ispričam. To je suština. Kad kažu razgovarajte sa svojim detetom i slušajte svoju decu, ćuti i slušaj.
To je nama problem što mi živimo u različitim svetovima u stvari. Deca imaju svoj svet, mi imamo svoj svet, mi su opterećeni. Ali to je tužno. Neka, ali to je tužno, ali da ne bude opet da idemo na drugu stranu. Mi smo napravili još veći jaz između ta dva sveta. Jeste. Znači, roditeljstvo nije lako. To je jedan od najtežih poslova. To naravno da je jasno. Ali kao što sam rekao na početku, to nije jedan faktor koji vaspitava dete. Mi moramo da shvatimo malo širu sliku. Mi ovde pričamo, ispaće na kraju ove emisije da su samo roditelji krivi i da samo roditelji imaju tu moć da reše kompletnu situaciju. Ne, celokupno, to je kompleksan problem. Roditelji prvo, pa onda dalje neka druga sistemska rešenja. Koliko smo imali prilike, pa da li je sistemsko rešenje da mi uvedeš policajca u svaku školu? Šta to će kao da i da oduzmeš legalno i nelegalno oružje? Nego, recimo, koliko ste puta imali, da li ste čuli nekad, kad dođe, ja sam čuo od nekoliko roditelja koji su pričali smo, gledali smo šta je, kako je situacija i okolnosti, onda dođe klinac i kaže, u školi su mi rekli, nemaš ti pravo da mi oduzmeš telefon. Ja ću te prijavim policiji. Bilo je par neki koji su jurili telefon da zovu policiju. I kako onda roditelj da rešava to kad ga je već uzelo, ajde kažem, vršnjačka okolina i ostalo društvo sve u nekoj situaciji? Ma nije ga uzela, bre. Na temelju DNA stoji kuća. Stoji kuća na temelju. Ne može tebe tek tako da uzme vršnjačko. Dešavaju se ispadi. On koristi, dete koristi recimo tu agendu. Ali koristi samo u takvim porodicama gde mu je dozvoljeno da koristi na taj način. Svako dete koje vidi roditelja da ne koristi svoja prava mimo svojih prava, odnosno ne koristi se samo svojim pravima, isto će tako da se ponaša. Naravno da će u školi dete privilegovanog, ne znam, ili moja prijateljica mi je rekla, kaže, meni je ćerku maltretirao klinac godinu dana i ona se godinu dana žalila do direktorke je došla i direktorka je rekla, ma da, brajde, nije to ništa. Njoj je stvarno bilo, kaže, već neprijatno, već je bilo pritisak ozbiljan, jer se mali valjda u nju zaljubio. I onda je klinka rekla, ok, ako mi vi sada ne pomognete, ja ću doći do ministra. Gde je njoj direktorka škola rekla, uff, baš lepo što to i tata poznaje ministra. E onda je došla moja drugarica u školu i rekla, jeste vi normalni? Pa kome ovo dete se obrati, ako ne vama? Na prvo mesto nama se obratilo, mi smo se obratili vama, jer ja ne mogu da idem njemu na vrata i da kucam. E onda je odgovor bio sledeći. Jao, nemojte, molim vas, znate, to je sin nekog kriminalca odavde sa Dedinja, ne smemo mu ništa. Pa to je to što ja upravo kažem, ne može roditelj sve da reši. Mora nešto i da bude gde dete bude u školi. Zakon ne važi podjednako za jedne, druge, treće, četvrte, pete. Znači, opet dolazimo ono što sam rekao. Ne može roditelj da bude sve mogući i da sve rešava. Ima nešto i do nekih zakonskih norm, ima nešto do nečega, do nekih službi koji kada dete ode u školu, kada treba socijalna služba da se uključi, koja treba da se osavremeni, da se reformiše. Treba PP služba da reaguje. I stručnih. Znači, da... Kako ja da naučim dete, evo, u ovom konkretnom slučaju, da se izbori sa nasilnikom u školi koje je na neki način privilegovano, odnosno ne može mu niko ništa? Ja imam često, evo ja sam danas imao jedan poziv iz Aranđelovca. Stvarno me to zanima. Evo, da, ja sam imao jedan poziv iz Aranđelovca gde su me ljudi sad u ovoj epidemiji svega, gde su me ljudi zvali i rekli, imamo slučaj, katastrofa, desilo se da je jedan 14-godišnjak seksualno uznemiravao, zlostavljao kako god jednu devojčicu. I sad oni traže od mene da ja reagujem. Mm-hmm. Jel' tako? I sad ja naravno kažem, ja sam vodim organizaciju koja se bavi problemom bezbednosti dece. Mm-hmm. I ta devojčica koja je žrtva je naravno problem kojim se mi bavimo vrlo, vrlo temeljno, ali je moj problem i ovaj dečak koji ima 14 godina. Tako je. I sad vi od mene očekujete da ja, jer su oni tražili odmah, roditelji su odmah tražili da to ide u medije, da ne znam nija šta. Mm-hmm. Ja kažem, dobro, jel taj 14-godišnji, mislim, odmah da kažem, ja razumem porodicu, ovo nije sada da bih ja, nego samo ljudima malo da pojasnim. Dakle, šta vi sada od mene tražite? Da li vi od mene tražite sada da ja izađem, evo, danas gostujem na jednoj televiziji i da ja izađem, strašna stvar se desila, ajmo da vidimo tog dečaka, da ne znam kako javno etiketiram i ne znam nešto. Da li je on silovao devojčicu? Pa nije, on je dodirivao. On je dodirivao. Pa kako, recite mi šta je za vas adekvatna kazna? Evo, vi mi sada recite šta ja da uradim, da vi budete zadovoljni, da pravda bude zadovoljena. Oni su bili u policiji, oni su sve... I sad majka stane i ne zna šta da kaže. Pa dobro, recite mi, evo, ja ću se boriti, je li to kazna 5 godina zatvora, je li to godinu? Šta vi očekujete da vi kao roditelj budete zadovoljeni? I ona kaže,
Pa dobro, nisam tako mislila. Ja bih volila neka on bar dođe u školu da se izvini pred razredom. Preko što ste išli u policiju. Moje lično mišljenje je samo ovo. Ja ne mogu sada da... ne može to na svakog isto da deluje. Da me opet sad ne bude da pametujem. Ne, to su zaista različite slučaje od slučaja. Ali da li ste nekad pokušali, kada je vaše dete žrtva nasilja od vršnjaka svog, da li ste nekad pokušali da sednete sa tim dečakom ili devojčicom koji su zlostavljači, možda kupite jednu čokoladu, porazgovarate i kažete ovako, znam da imaš problem. Tako. Jel mogu ja da ti pomognem? Tako. Hajde da porazgovaramo o tome. Lepa reč gozda na vrata otvara. Možda može da pomogne. I verujte, u većini slučajeva će pomoći. Danas odmah mi pribegavamo, dajmo odmah represivne mere, ajmo odmah policija, ako treba, dakle, policija u svaku školu da uđe pa da vidimo šta da radi kao što su sada ušli. I sada razumem, ja razumem šta si ti rekla. Naravno, ali ljudi su toliko uznemireni da čini mi se ovaj prvi... Ne, ovo je bilo odavno, znaš, pred 4-5 godina se ovo dešavalo. Ali ovo sad pričamo o ovome konkretnom što se desilo. Ali mnogo bi bilo bolje da i nadam se da će zameniti uloge, pa će umjesto 1200 policajaca doći 1200 stručnih radnika koji će raditi sa decom. Koji će moći stvarno da popriču. Naravno, ali opet kažem, možda je sad u ovim slučajevima i ovoj teškoj situaciji ljudima odaje neku i deci neku sigurnost. Da, privid sigurnost. Jeste, privid sigurnost. Privremena mera. Da, upravo tako. Ali da pričamo, pa nema, ajde odmah, ajde da pokušamo da sednemo. Možda to dete ima problem. Zašto mi sada pokrećemo... Mi smo evo već 2 godine pokušavam sa institucijama i nadam se da ću evo sad pri kraju, pa ovo sve me dodatno pogodilo, ovo što se desilo. Mi upravo pokrećemo sada jedan boravak za decu sa decu u riziku ili decu sa problemom u ponašanju. Zato što smo videli upravo da se vršnjačko nasilje može rešiti samo na taj način. Nešto ćemo mi sada pričati ovde. Nešto ćemo mi napraviti neku aplikaciju. Direktnim kontaktom. Potpuno se slažem. Tu decu. I zašto? Kako sam dobio sam u jednoj zemlji gledajući kako su oni radili i rešili problem vršnjačkog nasilja. I imao sam priliku da razgovaram, koga i danas sigurno će gledati ovu emisiju, pozdravljam ga ovim putem. On je volonter u jednom takvom boravku i neću da kažem u kojoj zemlji, pošto je to odmah kritički ovde prihvaćeno iz nekih razloga. Ali bio sam i razgovarao sa njim. I on kaže ovako. On je danas volonter, odrastao čovek, 40 godina. I on kaže ovako, ja sam danas volonter ovde, ima neki svoj biznis, porodicu, on i finansira dodatno taj boravak. I on kaže, ja sam bio totalno zanemareno i zlostavljano dete. Došao sam ovde i prvi put me je neko zagrlio, prvi put u svom životu sam doživeo da me neko razume, da me neko ne osuđuje i da me neko ne odbacuje. Prvi put sam doživeo ljubav. I zbog toga sam ovde večno zahvalan što danas imam svoju porodicu i što sam uspeo da nastavim normalno svoj život. Mi u ovoj situaciji, kada gubimo decu, kada odlaze u inostranstva, kada je natalitet takav kakav je, olako se odričemo dece. I olako želimo da ih šaljemo u zatvor, umjesto da se njima bavimo. I mislim da će to... Ako ne promenimo naš način razmišljanja, biti katastrofalan kao što već sada jeste. Toliko se lako, Suzana, u medijima i mi svi smo se koristili rečima psihopata, sociopata, ovaj mali monstrum itd. Prvo, ajde da nam definišete šta je sociopata, šta je psihopata. Sociopata je zapravo ličnost koju nazivamo i antisocijalnom ličnošću. Odnosno, ličnost koja ima potrebu da se bavi radnjama koje su apsolutno nemoralne, pa zatim i tim kriminalom. Jel se tako rađaš ili se to nekako pravi? Mi vrlo često okrivljujemo i genetiku. Pa nije sve genetika, to je i epigenetika. To znači uticaj spoljašnjih faktora, okruženje u kom se nalazi, način vaspitavanja roditelja, društvo, okoline, utiče na nastajanje sociopate. Kada bih rekla što se tiče... psihopate, to je opet nešto što kažem, ok, genetika, ali opet je i epigenetika. Svaki nasilnik, što sam malo čas spomenula, je verovatno pre toga bio žrtva nasilja, ovo što je gospodin Jurić naveo. Znači da psihopate verovatno vremenom tako i postaju. Preuzimaju taj način. Apsolutno model ponašanja, bez ikakve empatije i čak uživanju nanošenja boli
drugim osobama. Mm-hmm. Ono što samo želim da, samo molim vas da se nadovežem na ovo što je ovaj gospodin Igor rekao, je upravo to da svi ti 1200 policajaca koje planiraju i koje će nam dovesti u školu da se zamene i da učestvuju stručni timovi kao što su psihijatri, psiholozi, dečji psihijatri, psihoterapeuti, da sa svom tom decom razgovaraju. U mojoj školi se konkretno desilo... Šta bi kao, evo, ok, dođe stručno lice u školu i porazgovara sa detetom. Apsolutno. I vidi da je potrebno uključivanje, kako bih rekla, kao kod alkoholičara. Ne lečiš samo zavisnika, nego lečiš celu porodicu. Jer svako dete koje ima bilo koju vrstu problema i želi nekoga da zlostavlja, sigurno ima problem u porodici. E sad, tu se postavlja pitanje, ok, ti možeš do jednog trenutka da pričaš s detetom, da mu govoriš, da mu daš podršku, da ga zagrliš, da mu kažeš, ili mogu ti pomognem. Ali u jednom trenutku on mora da se vrati kući mami i tati i mora da se uključi u tu vrstu komunikacije i porodice. Ja bih zato da apelujem da se podigne svest kada već sada prave koje kakve radikalne mere i donose odluke šta dalje. Zaista apelujem na to da kada postoji takvo neko nasilje i mi primetimo jel kod deteta i razgovaramo sa detetom u školi, psiholozi, pedagozi, i ako kod deteta otkriju da se to dešava u kući, da se apsolutno i roditelji zovu i da se i sa roditeljima obavi razgovor i da se ne zaustavlja na tome, nego da oni budu u obavezi da se jave nekom psihoterapeutu, psihijatru, zajedno, da li će kao porodice ili pojedinačno, u zavisnosti ko je primaran tu izvor nasilja, da se javi psihijatru, psihoterapeutu, psihologu i da sa tim izveštajem se vrate u školu. To mnogo lepo zvuči kad se priča o tome, a u praksi je vrlo teško zvoditi. I zato kažem, iz tog razloga apelujem da kada, nažalost, su desile se ove dve tragedije, pa pričamo o tome. Ako smo već sada u žiži javnosti, i imamo svi priliku ponosu. Da iskoristimo nešto stvarno da se sistemski promeni. Ako ništa, makar u nama, makar što kaže Igor, mislim, ili slušaš, ili razgovaraš sa svojim detetom, da ga osluškuješ. Apsolutno. Jel osjećaš kada je promenilo ponašanje? Jel osjećaš kada ga nešto boli, tišti i tako dalje? Jer ja kažem, mene dete poslalo u ćošak, ja sam tada naučila da ćutim i da je slušam i da ne odgovaram ništa. I od tada svaki put kad dođe kući i kad vidim da je nešto uznemireno, ja pitam šta je bilo, nije mi ništa. Kažem, molim ti mi reci šta je bilo, vidim da nešto nije okej. Okay. Ne, sve je okej. Okay. Kažem, okej, okay, ja sam tu, kad budeš odlučila da pričaš, dođi da mi kažeš šta se desilo. I uvek dođe, možda ne tog dana, možda ne te sekunde, jer ne smem ni da insistiram previše, nego moram da pustim... Da ona prvo to kontemplira, pa da dođe da mi kaže šta je problem. Jer i naše insistiranje može da bude takođe navalentno i problematično. Kontraefekat. Da zapravo ne dobijemo, nego da se još više zatvara. Ono što sam ja predložila u svojoj školi, u školi gde moje dete ide, sam predložila da umjesto što donose te mere, tipa jedno od jeste zaključavanje vrata od 8, pa sve vreme dok traje nastava pa do po izlasku, je moje lično mišljenje da je jako pogrešno, jer onda dodatno treba objasniti svom detetu ponaosob zašto su oni zaključani. I valjda škole ne treba da liči na zatvor. A onda, s druge strane, mogu i da razumem te nastavnike i zajedno sa direktorkom. Koji se plaši za svoju i za bezbednost. Na toj grupi roditelja, na Viber grupi, ja zaista nisam ulazila u te konverzacije koje kakvih poruka je bilo razno raznih. Mišljenja i uvreda i sve svačega, sam jedino napisala da mi u ovom momentu bi najbolje bilo da obratimo pažnju da uvedemo nekog stručnog radnika koji će svim tim generacijama od 1. do 8. razreda objasniti šta je vršnjačko nasilje, koje su posljedice vršnjačkog nasilja, šta je trauma i kako se nositi sa tim. Ali Suzana, stalno, evo, postoje raznorazne... Ali niko ne primenjuje to. Ma ne, idu ljudi, evo, Igor ide i objašnjava deci, mislim, kažeš, puštate filmove. Gledaju oni to. Onda će Igor doći možda u školu i onda će reći, pa to nama sad trenutno ne treba, javit ćemo se. Jer sam imala situaciju da se to dešavalo. I onda će sad on doći i reći, ja imam to da vam plasiram, da vam predstavim, da saslušaju dece. I onda će reći, ali nama trenutno to ne treba, bit ćemo u kontakt. Pa ja mislim da nam to već godinama svima treba. To je često organizacije, što i sigurno Igor zna. Ali ja mislim da to ne treba da se pušta samo deci. To se dosta, svi ti programi. Ja mislim da treba da se dovedu i deci i roditelji da gledaju te filme. Mi to radimo na pozive škole, mi smo prezauzeti, ja to moram da priznam. I mi nikada ne radimo zajedno decu i roditelje. Zašto?
Pa iz prostog razloga, zato što prvo da bi deca... Ne mogu deca tako da se otvore pred roditeljima. Ne mogu da se otvore. I druga stvar, mi smo prilagodili filmove koji nisu za decu i za isti, nisu isti filmovi za decu, a isti za roditelje. Tako da tu jednostavno napravimo odvojene grupe i to jedino tako funkcioniše. Ono što smo sada uradili, napravili smo da deca mogu da odgovaraju preko telefona, što je njima jako dobro i mi dobijamo jako dobre rezultate. U smislu da vole da ne budu baš lični, jest, da mogu da... Jeste, onda se... oni mogu anonimno da odgovaraju, nama ti rezultati ostaju u smislu da li su nekad bili zlostavljani, od koga, vršnjak, slično, na koji način. Ti se moraš detetu posvetiti da bi te dete čulo. Danas je prošlo vreme, dođeš u školu i ti pričaš. A to je njima prošlo vreme. Mi svakodnevno, svake godine mi mijenjamo način kako prikazujemo i radimo naše radionice. Naše radionice su danas, obično kada dođe neki predavači u školu, oni kažu, ajmo sada decu telefoni u školske torbe. Ne, mi kažemo, vadi telefone. I imaju kvizove koje mi svaki put donesemo neku majicu, neku simboličnu nagradu. Jednostavno moraš da ih kupiš, a to je ono čemu pričam. Da ti sada dođeš, aj, došao sam da sam uradio nešto, ma nije, hoćeš ti ostaviti neki efekat. Onda moraš da se potrudiš. Ono što su videli. Naravno, ti moraš da se potrudiš i ti moraš da ih animiraš i ti moraš da daš sve od sebe. I onda dobiješ i rezultate. Mi smo najveći broj prijava seksualnog zlostavljanja dobili upravo na tim radionicama. Dete dođe, poveruje ti, da ti odgovor, javi ti se za 2-3 dana, upravo kako se tebi ćerka javi. Neće odmah, ali razmišlja o tome i javi ti se. I to su stvari koje se ne mogu platiti novcem. Hvala puno, Suzana. Ja ću se vama zahvaliti na današnjem gostovanju. Nažalost, imate obaveze, morate da idete, ali na kraju, je li imate da nam kažete samo kako ćemo najlakše prepoznati da naše dete ima problem? Bilo da je zlostavljeno ili je zlostavljač? Upravo tako što najveći deo vremena, da kažem, i nadam se da svi roditelji najveći deo vremena provode sa svojim decom i da ne računamo školu, je zaista moguće primetiti, jer mi dete poznajemo i gledamo ga kako odrasta. Ako se u nekom momentu menja njegovo ponašanje, povlači se, ćuti, recimo dešava se da imaju niz nekih simptoma poput povraćanja, poput glavobolja, nesanice, napetosti. To je sve nešto što mi primećemo, ali ne znamo razlog. I onda se približimo detetu i pitamo, naravno, bez bilo kakvog pritiska, represije, jer naravno neće nam možda odgovoriti u trenutku i reći da je sve u redu. A mi znamo da nije u redu. I ono što mi sigurno jeste da 100% to možemo da primetimo, iako ne poznajemo 100% naše dete, ali možemo da primetimo način njegovog ponašanja. Znamo kako se ponašalo do pre nekog vremena, sad se nešto dešava. Aha, šta se to dešava? Daj da ispitam to. Tako da zaista to može. Samo razgovor i posmatranje svog deteta. Hvala vam puno, Suzana. Idemo na reklame, pa se vraćamo u studio sa momcima.